Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Damljan Knežević, jedan od osnivača Narodnih patrola i Narodne inicijative Nema predaje Kosova i Metohije. Pomoć Bog, Damljane. Bog ti pomogli, Dejane. Damljane, vi ste najavili sutra ispred Skupštine Srbije konferenciju za medije. Zbog čega ste najavili, kojim povodom? Sutra u 10 časova na sednici Narodne skupštine će biti iznet predlog zakona o izmenama zakona o diskriminaciji i rodnoj ravnopravnosti. Zakon koji će biti udar na našu tradiciju, koji će biti napad na našu vekovnu kulturu i na našu porodicu. Zbog toga mi iz Narodnih patrola pozivamo sve medije koji imaju hrabrosti da dođu, da otvore jedan dijalog, jer mi dijalog ćemo svakako izboriti, izborit ćemo ga na ulici, na način na koji mi znamo, ukoliko vi ne budete bili spremni da nam pružite taj dijalog. Mi ćemo se protiv ovog zakona boriti, borit ćemo se na sve moguće načine, razgovarat ćemo sa mnogim eminentnim ljudima iz Srpske pravoslavne crkve i iz Akademije nauka, sa profesorima, sa raznim društvenim činiocima koji mogu da okupe narod i da im saopštimo svima da je ovo nešto što je pogubno za našu tradiciju. Reality kultura i ova nastrana seksualna ideologija je ono što je oličio ovog režima Aleksandra Vučića i tome se mora stati na put. Da ponovimo, znači, Damljani, sutra u 10 sati, znači u utorak 18. maja je konferencija za štampu. Tako je, ispred Doma Narodne skupštine. U tom trenutku će se prvi put taj zakon, izmene i dopune zakona, staviti na sto narodnim poslanicima koji su izabrani na ovim prethodnim izborima, koji ne da nisu bili legitimni, nego nisu ni bili legalni. Mi više nemamo šta da ćutimo, da gledamo po strani. Smatram da mi kao grupacija Narodne patrole, koja se dosta dala za narod u prethodnom periodu, imamo dovoljno uticaja da možemo da pokrenemo jedan narodni bunt protiv svega ovoga. Jer ono što se gura naše deci i našim porodicama je katastrofalno. Hvala, Damljane. Srbin Info će biti na licu mesta i izvestit će srpsku javnost u vašoj konferenciji. U zdravlju se videli. Bogom.